Μάνα, ο Στεγάν, δώσει που λέει πιέσαι με, είδα το λες, λύσε κουτσί. Βράδυ, φερε, σάντου κου, βράδυ, τι σε πιέβαλε, τσί. Σάντου, ο Στεγάνε. Πάτσι μισ, τελειάς, το σπέγεν. Povedem, samo povede, a v duši to istina, to ja sam pofe tebe. Original, original. Povedi se ti si sada, ne je bilo kako želiš, ali zapasi, da se pača. Что, старый? Хочешь? Pacu gudalaz, na drugom se udalaz, koja li je koja. Sad mi vas puna časla, kako se ovo video piti. Heki, nešte ljubav naša, mogu se toči mi, a? Kranica je žela, da ostavi danu, sila neći strana. Res, original, reko bre. Voleo sam toge. Ludo, ali je nam eni, ne beše kona, doviđenja, brate Stigani. A, dobro, pijava, već. Doviđenja. Sveći se joj, da je ludo, zelo. Ja sam rodin sveću, živa dva. Kajim dobro je kajim ovo. Ti si bila na srca i duše osvoj me na dve srce. I tek sada kad se rastano smo shvatio za jednogu bez tebe. Ti, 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 ti. E boš ti meni, si zike me jo. To, Šabane. E boš ti meni, ne trebam vam gledao. Neć Bog. Ste ti bez njih, ne, ne, ne. Jes. Jes, ste ti. Bežite, ne mrzila ješ, bežite! Pa dve gajbe kjera! Kje ovo to? Mene kje si? Ove noci, nešto moci, to pojene doci! Tek plaću gudala, za drugog se udala! Oba! Oborijem vam se! Koja li je koja? Ili Bojanja moja! Ti se je sila na ne! Ušišta zona ne slane! Širi snažna!